Pozdravljeni, dobrodošli danas u naš novi klip. Danas ću vam pokazati back to school. Šta sam kupio za školu? Evo, baš je pun sto. Ajmo sad početi, šta ćemo? Uf, ne znam je. Ovo su četkice za likove. Dobro, to ćemo da stavimo na strane, to smo rekli. Kupio sam ove markere. Evo vidite, markere. Vidite. Sad ćemo imati ovako. Kupio sam ovu notnu svesku. Notnu svesku. I kupio sam ovu jednu, pa da vam objasnim ovu liniju, nego sam pogrešio, kupio sam srednju malu, to je za prvaka, nego sam pogrešio. E, ovo je u kockić. Ovo. Da vam pokažemo. Ovo. Otiš. To su se spili. To. Kupio sam ovaj blokčić. Taj je blokčić. Kupio sam ovaj blokčić. Kupio sam ovaj blokčić. Kupio sam ovaj blokčić. Pa malo da devojčica pogriješi, to ne znam ja. Evo, kupio sam ove vodene boje. Da, vodene boje. To sam kupio. Kupio sam makaze, mnogo. Jezimo mnogo, stare, mnogo. Jezimo mnogo, stare, ali bolje sam kupio nove. Kupio sam ove gumice. Evite što se navlače. Kupio sam dve. Skoro su iste, ali ima jedan odislon i majmun je vrsta. Opa. Kupio sam ovaj lepak. To je smije ovaj kupio. Ovo je selotajp traka. I to ću biti. Kupio sam ovaj zaredač koji... Koji se ovako otvara ovdje. Da će se napuni. Kad režiš ovo. Ne. Ne, nisam. Ovo sam dobio u Rosu Bući Bući. Tako da kupiš. Kupio sam. Kupio sam. Ovo sam kupio. Ovaj. To sam kupio. Šester. Obične olovke. Obične olovče. Olovke. Stavim na stranu da nešto sam pogrukao. Gumicu isto kupio. Svidjela mi se pa sam i to. Evo. I ovo sam. E, da, zaboravim i ovaj blok, ću vam pokažem i taj sam kupio. I ovo metalno, samo trebam da vam pokažem. Samo da kameru stavim ovdje ovako, stavite. Stavite, ne, i ovako, ajde ovako ću. Ovdje imam lepak. Hemijsku. Zarezač. Lenjir. Gumicu i dve obične olovke. A ovo su čepići da vam ne pukne onaj srce na olovci. Da ovo vratim, da ne budemo da nismo vratili. To su to. To zna. To sam završila. Opa, vidi, padi kamer. I kupili smo ovu peru. Jesu. Ovo je peru. I ovu vesku sam kupio. U kocke. Tako. Tako kupio. Evo, kupio sam ove dve vežbanke. Ova mislim da je linija, da, da su srpske pismene zadatke. Vidit ću i mene srpske.
Письмен задатки даже банки. Ой, бацки. Звонимся, звонимся. Опа! И темпер. Мало темпер. Мало вече темпер. И сели. И купил сам ово кесо. Брой 5. Što sam, i ovo sam završila. Kad stavim da što se ne pobrka, kupio sam ove nalepnice za prve svjetske i za knjige večnjegi. Kupio sam raspored, ja sam jedan imam puno rasporedne časa, vam nisu mi se sviđali, pa sam možda to kupio ovaj. Razmoća sam. Evo, kupio sam i ova tri lepka. Trebam još oho da kupim. Ovo je kolaš papir. Kolaš. Maka za poka. Evo ga. Sve skrivite. Ovo je linija. Ovo je isto linije. Ovo, viš kako. Ovo je isto linije. Linije. Malo linije. Isto linije. Tako se. Evo sad ću da vam posložim ovako. Da ne bude da nisam pokazao. Ovdje sve linije. Sad ćete. Te. E tako. To pokazam. Rana Simon, Rana Simon 2, on je tako. Kamera, kamera, evo vidi, to su isto sveske. Aj sad te da prilazam. Poslije ću bok, zaboravio sam da likom. Ova je linija, samo sam linija kupio dobro. E, ovo je sad kocke. Kocke. Linije. Linije, isto. Linije. Ovo je kocka. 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 Sve su u kocke. Ja vidite, kako sam i kocke. Ja ništa nisam. Kocke. Mislim. Kocke. Ova linija. Ja vidite. Kako se. Kako. Tu smo. Sad ću ja morati ovako otkrivati. Morat ću ovdje. Sad tako. Ja sam da imam ovako. Evo tu su još sve skimaju tu. Sad ćemo i to. Zašto nije mogu sati na stranu i sam mogu da guram. Imam još jedne fioci dosta priba. I to ću sada povadim. Kocke, velika sa vukom. Ovo je neka mečka. Šta je ovo? Mečka. Kocke isto. Tu sam lijepe sveske. Mogu su jako lijepe. Kažem vam. Mnogo su lijepe. Aj sa krofnicama. I to nisam mogla dodati. Linije. Ova je linija, da. O, kao da je matematika, ali to je zove... Rok, kucam, izvijem. To. Kocke. Kocke. E, ljudi,
šta, mi moramo sad da zakočimo video, se vidimo posle. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, komentar i pretplatite se na moj kanal. Ćao!